Uticaj Saturna i Urana na znak rak. Rakovima Saturn tranzitira kroz polje braka, to je sedmo polje. Nalazi se znači u jarcu i zasigurno da nosi eventualne krize u vezi u braku ili pak osamljivanje jedno izvesno vreme od kad je njegov boravak tu. A on se uselio 19. decembra 2017. I sad dok je retrogradan, nosi preispitivanja i nešto što je datira iz prošlosti da svede konačno računicu, jel treba mu ići dalje u treću dekadu, gde će definisati konačno sve što se veza i što je vezano za njegov emotivni život. Moguće je da ste krenuli u neko renoviranje stambenog prostora, kupovinu ili pak da ste podigli kredit ili se mislite ili ste se pak zadužili pa razmišljate kako da taj novac vratite, jer vi ne volite da dugujete, vi ste znak koji je čuvaran, oprezan po svakom pitanju i u ljubavi i inače sa novcem. Retko kad vam se omakne kontroli, da dobro ne predvidite stvari. Sada ste tu da stvari uozbiljite, da nešto promenite i u vašem pristupu odnosa sa javnošću, sa partnerom, bračnim ako ga imate. Ako ste u neko vreme u krizi, sada je vreme da se taj odnos eventualno popravi, jer Saturn ništa ne lomi preko kolena. On želi da preispita sve mogućnosti opstanka porodice. Jer vi ste kao jarac tradicionalna dva znaka, porodična, vi ste otac i majka naših natala. Rak predstavlja majku, jarac, oca. Vi ste ta osa od koje kreće cela priča. Uz lava naravno pride. Pošto je sunce u raku, moglo bi se tako definisati. Tu mogu biti po sredi neka pravna pitanja. Da nešto po tom pitanju odradite. Ili pak čeka još neko vreme, tamo od septembra, da se pokrenu ta pravna pitanja. Da li je to razrešavanje nekih imovinskih pitanja? Da li je to oko bračnog spora, pa podele imovine? Ili pak nekih drugih pitanja vezano za poslovne vaše odnose? Ako ste nešto od pre imali, pa sad je krajnje vreme da se to razreši. Uvijek imate neku podršku u životu i ljude na koje možete da se oslonite. Moguće da sada u ovom periodu neko starije lice vam u tome pomogne. Bilo da je žena, bilo da je muškarac. Sa Uranom u biku, koji pada u vaše 11. polje, povećat će se broj tih nekih novih ljudi koji mogu vam onako ulaziti u život, da neke stvari odradite, da vam se eventualno nađu na vašem putu ostvarenja nekih ciljeva. Pošto Uran dolazi iz vašeg osmog polja, to mogu i bikovi su i vezani za bankarstvo, to mogu biti neke pozajmice, znači vezano za ostvarenje nekih imovinskih pitanja ili poslovnih, zavisno na šta želite da uložite taj novac.
a moguće i da imate neke dužnike od kojih očekujete da vam se novac vrati u dogledno vreme, jer vam sad zaista treba. Zato je taj ko je negde i prazni džepove i ne daje tako neke velike mogućnosti po pitanju zarade, neke zastoje, možete i ostati neko vreme da čekujete posao, ali jednostavno ne, i ako radite u nekoj firmi, pa ta firma je možda zapala u neku trenutnu krizu, sve to negde nose ovi aspekti. Možete se čak misliti da tražite neki premeštaj, pošto je tu odmah Uran u biku koji hoće da napokon uradi nešto dobro po vas, da vas pokrene, jer vi ne volite tako da baš često menjate posao, jedino baš ako ste neki rak sa nekim promenljivim podznakom ili pak nekim pozicijama koje bi o tome govorile. Vi volite da idete više na sigurno. Privrženi ste tamo gde radite, depresija, to neko okruženje smatrate vašom drugom porodicom, to uglavnom bude tako kod rakova. Neki rakovi koji sada su u nekim godinama, pa žele da ostvare svoju penziju svojim zaslužnim radom, evo opet tih mogućnosti i jednostavno da čak i ubrzate taj slučaj. Ako ste nešto pak dugo čekali neki godina unazad, da vam se to godinu dve već koliko, evo sada prilike da i to konačno završite. Ukoliko želite da se bavite nekim poslom koji je vezan za kompjutere ili nešto što ćete raditi onako, pitanje umrežavanja, i to je šansa. To mogu verovatno neki mladi ljudi koji se više zainteresuju da rade ili da se negde po nekim vašim prirodnim osnovama, kakve inače jesu, jeste vi znak prirode kao i bik, pa da poželite da negde odete u vaš rodni kraj, da provedete više vremena tamo, da vidite šta ćete sa starom kućom ili nekim imanjem koji posjedujete, šumama, šta je već, jer vas to nekako u životu uvek hoće. Tako da, to je sada period, možda želite da prodate tu kuću, da bi ovamo sagradili gde vam je sad namera. Ali sigurno da će vas vratiti negde tamo nekim vašim korenima, bilo to u figurativnom smislu, bilo u realnom smislu. Vi nekako uvek imate neku kuću pored vode ili nešto pored neke reke, nešto što je nekako vama u životu predodređeno kao vodenom znaku. Što se zdravlja tiče, možete zapasti u neku melanholiju povremeno. Poželit ćete da utolite nekom čašicom pića koje vama prija. Nemojte ići preko one mere koja vama zaista prija. Bilo bi dobro, jer vi ste kao vodeni svi znakovi pomalo po tome podložni. I ukoliko ste vozač, izbjegavajte tu neku stranu, jer nije baš zgoreg biti oprezan kao što ste u svemu drugome. Vozite prema pravilima, propisima i nemojte da vas emocije bacaju kako gde, da vas prime oseka, tumbaju, da dođete do nekog rastrojstva kroz ovog Urana u biku koji baš nije još utemeljio svoj boravak, nije se još uvek snašao
a samim tim ni vi u ovoj situaciji koja vas prati od 19. decembra 2017. godine. Ne povlačite se previše u sebe. Pokušajte pogledati, ako ste usamljeni, oko vas, možda baš vas neke oči nasuprot vas posmatraju, baš one oči koje vi negdje u snovima često susrećete. Ta toplina koja zrači, ta neka emocija koju vi uvek težite i koju suzdržavate iz eventualno nekih tamo razočarenja. Vi ste ta emocija koja mora da teče, da teče celim ovim znacima, da kruži. Ona koliko vas usreći, ona može i da vas razboli i ubije. Ne dozvolite da bude toliko negde potiskiven u vaš abdomen gde ste najosjetljiviji. Jer šta je to nego žive emocije? Napojte i sve druge znake vašim emocijama. Da su to prijatelji, da su to ljudi sa kojima radite. I ne očekujte sve u toj meri zauzvrat. Vi ste neko ko mora da teče, da kruži, da date primer i da naučite druge kako treba voleti i ljubiti. Vaš osmeh, vaš topli zagrljaj, vaše grudi, vaše rame, mnogima su bili oslonac, kao što su deci bile majke. Stoga budite strpljivi i ne dajte se prevelikim uticajima nečega što je prolazno. A to je trenutno tuga koja može da vas na momente opseda, obuzima zbog nekog tamo koji možda i nije zavredeo toliko pažnje i toliko ljubavi koje ste nesebično pružali. Želim vam sve najbolje i u sljedećem videu radit ću, pričat ću o uticaju Saturna i Urana na znak Lava. Svako dobro i pratite.